Bez obzira da li su na vlasti ili opozicija, budući narodni poslanici iz Južne Srbije trebalo bi da budu složni kada se odlučuje o važnim pitanjima za život građana ovog dela Srbije, poručuju u Demokratskoj stranci Srbije. Smatramo da jedino možemo zajednički da rešavamo probleme u Republičkoj skupštini i ovim putem upućujemo apel svim kandidatima sa ostalih političkih stranaka, iz ostalih političkih stranaka koji su na listama za narodne poslanike, da iza izbora sednemo i dogovorimo se koji su to zajednički ciljevi i prioriteti grada Niša i ovog dela Srbije. To verujem da ćemo usaglasiti i sa gradskom vlasti kako bismo uspeli da se izborimo za naše interese. Ova partija je ranije uputila poziv da se formira poslanički klub, ali je sve ostalo samo na inicijativi. Bilo je dobre volje od svih, ali se zvanično nije formirao taj poslanički klub. Jednu zajedničku akciju smo odradili kada je u pitanju cena struje. Potpisali smo zajedničku peticiju i pismo koje je otišlo Zorani Mihajlović, ministarke energetike i direktoru EPS-a, gde smo tražili da različite cene struje mora da pokrije EPS, a da niko nema pravo da kažnjava građane Niša i jugoistočne Srbije zato što žive u ovom delu Srbije da plaćaju veću cenu struje. Demokratska stranka Srbije na izbore izlazi samostalno uz podršku Pokreta veterana.